Ono što važi za Beograd do sada je uvek važilo i za celu Srbiju. Gradonačelnik Beograda Zoran Radojičić rekao je rano jutros da li nas nove mere očekuju u glavnom gradu kako bi se smanjilo širenje virusa. Iza nas je 40 sati policijskog časa. Kada poredimo ovih 40 sa 40 sati prošle nedelje koji su počeli u različito vreme, ove nedelje imamo podatak da je 106 ljudi prekršilo mere, prošle nedelje je bilo više. Rezultati su bolji, ali nema razloga za opuštanje, rekao je gradonačelnik. Na pitanje koji je najrealniji scenariju za Beograd i da li bi sledeće nedelje policijski čas mogao da počne ranije, gradonačelnik je rekao sledeće. Sve više imamo podataka i o virusu i bolesti. Na početku se malo toga znalo. Pod pritiskom situacije malo je bilo vremena doći do informacija. Sad imamo sve više radova koji su naučno osnovani. Ne verujem da možemo očekivati eskaliranje epidemije, ali to ne znači da se možemo opustiti. Praznici nam slede, ovom prilikom svima čestitam koji slave danas Uskrs. Važno je da se ne opustimo, istakao je gradonačelnik. Da se o produžetku policijskog času uveliko priča potvrdio je sam Radojičić i rekao da bi mogao početi pre petka naredne nedelje. Mislim da ima smisla i uveliko pričam o tome jer i prošli vikend i ovaj daje rezultate, ne smemo se opustiti. Verujem da ćemo zajedno sa epidemiolozima doneti odluku kako da se ponašamo i te mere će biti adekvatno pripremljene, rekao je. Zadatak Beograđana. Sada kada očekujemo da situacija ide na bolje, treba da budemo strpljivi i obazrivi. Idu lepi dani, dani bez policijskog časa, šaljem poruku ljudima da budu što manje u kontaktu i u blizini. Kad trčete, recimo, distanca mora biti veća od 2 metra, objasnio gradonačelnik, ponovio da nema žurbe, da moramo do kraja da se borimo i da nema razloga da se opustimo pre vremena.